Budi ono što jesi. Da, sećam se kao da je juče bilo. Vetar je tako snažno duvao da sam mislio da će da me iščupa. Znaš, ali od tog dana naprosto obožavam vetar u svojoj krošnji. Baš kao što voliš i kada sam ja u tvojoj krošnji ostoja. Jeste teško biti drvo, ali nije lako ni biti plavka. Božanstveno je kako samo krstarim među oblacima. I ja želim da osetim vetar na licu. Dakle, želiš da budeš ptica? Ne, želim da budem drvo. O! Hajde da igramo školice, Ružo. Uvek igramo školice, Zekane. Igraćemo se krugova. Školice! Krugovi! Hej, Ružo, Zekane! Dođite da vidite stanu, nećete verovati. Konačno! Nešto što možemo zajedno da radimo. Šta to radiš, Stano? Ja sam drvo, naravno. Pa šta radiš, pošto si drvo? Osećam povetarac u krošnji. I posmatram stvari i puštam mala stvorenja da se igraju u mojoj krošnji. I pročišćavamo vazduh koji udišemo. Mislim da je najbolje da budeš ptica. Juhu, ko hoće da se igra? Eno, Medonje, da se igramo krugova. Može li školice? Ja bih da igramo fudbal. Baš imaš lep pogled odatle, zar ne, Ostoja? Posmatraš drugare kako se igraju i zabavljaju. O, i drveće ume da se dobro zabavlja, Stano. Zaista? Da. Žirići! Ljubi, Stano, skoči, skoči! Žirići! Ne želim krugove! Igra mi se školice! Zašto ne možemo fudbal? Nećemo da igramo fudbal, ni školice, ni krugove. Igraćemo nešto novo. Znam! Ako Stana može da bude drvo kao Ostoja, zašto i mi ne bi glumili jedni druge? Ja ću da glumim Baneta. U redu, a ja ću da glumim Ružu jer sam najbolji u svemu. Mogu li ja da glumim tebe, Medonjo? Ti stalno bereš voće i pripremaš lepe kolače. U redu, Zekane, ako ja mogu da glumim tebe. Jedva čekam da dremam u tvojoj ljuljašci. Zamenimo se. Zdravo, plavka. Hajde da se trkamo. Otkud ti u Banetovom automobilčiću? Glumim Baneta. Gledaj kako pobeđujem. Wow, ali nije fair. Nisi rekla sad. Pom, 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 pom. Hajde, Bane, otpevaj mi pesmu. Molim? Ti si Ruža. Ruža uvek peva pesme svom Zekanu. A ja sam Zekan. U redu. Zekane, Zeko, živeo nam ti. Zekane, Zeko, volimo te svi. Hvala ti, a sada moj jojo. Šu, to me kolica. Uživam da posmatram naše drugare. A odavde sve izgleda neobično. Ruža se vozi u autiću dok Bane peva. I tako me boli granje. Pokušavaju da budu neko drugi, ali ja nikako. Najbolje je biti plavka. To gnezdo je divno. Da pogledam. O, polako, Planka. O, ne. O, pretačka si. Pokazat ću Loli svoj kostim drveta. Veoma lepo. Zapravo, Bane ne voli cveće. Već samo fudbal. O ne! Banetova omiljena lopta. Probušena je. Kako Medonja može da nosi ovaj debeli džemper? Prokuvao sam. Ne, Medonjina korpica. O, da. Već sam se navikao da budem ruža. Ova ljuljaška je tako udobna. Bane, hoću reći, ružo, polomio sam Zekanovu ljuljašku. Šta sada da radim? Ne znam. Ti treba da znaš, ti si ruža. Ona uvek pomogne Zekanu. Tako je, teško da budem neko drugi. Ne želim više da budem ruža. Ja sam Bane, niko drugi. Kakav divan kostim, Stano. Želela sam da budem drvo, ali kada sam videla svoje drugare kako se igraju, opet sam poželela da budem Stana. Zabavno je da budeš neko drugi, ali jedino je moguće da budeš ono što jesi. Ni za najveća blaga na svetu ne bih prestala da budem drvo. Oprosti zbog lopte, Bane. O, ne brini, i ja sam svašta zabrljao. Hej, Zekane. Da? Možeš li ponovo da budeš pravi ti, pre nego što Medonja sve upropasti? Ova igraonica je zaista premala za mene. Žao mi je, Medonja, ali polomio sam tvoju korpicu. U redu je, polomio sam ti ljuljašku. Šta? Najbolje je biti plavka. Ja sam najtalentovanija. Najbolje je da budemo ono što jesmo. Postoji nešto što svi umemo. Da pomognemo jedni drugima. Kao nova. Gotovo. Očistio sam. Više ne glumiš drvo, Stano? Ne, nisam baš uživala u tome. Pa, drago mi je, jer danas nije imao ko da me onako zasmejava. Nedostajala mi je Stana. Hvala, Plavka. Da, ni za najveća blaga na svetu ne bih prestala da budem Stana. Jupi! Želim da budem drvo s vetrom u krošnji ostoja. Hajdemo, Stano, vreme je za igru. Ali više volim da budem Stana. Stižem! I to najbolja Stana na svetu. Najbolje je da budeš ono što jesi, pogotovo ako si plavka. Tada! Plavka, jesi li dobro? Ako sada pogodim, ja ću pobediti. Ako bi mogla da budeš neko drugi, koga bi izabrala? Ne znam, Zekane. Recimo, mene! Srećna sam što sam ono što jesam, hvala. Ali ja sam brižan, zabavan sam, imam prelepe uši. Ometaš me u igri, Zekane. I uvek pobeđujem. Vidiš da sam u pravu? Zekane, namerno si to uradio. Da, sjajno je biti Zekan. se još uvek nisu izlegla? Nehrastivo je. I sjedi na njima već danima. Zato smo i napravili ovo. Keksići od semenki. To je divna ideja, Rozi. Težak je rad ležanje na jajima. Zašto? Tila mora da ostane na jajima sve vreme kako bi ih grejala. A kad se izlegu, njen posao tek počinje. Mora da nauči svoje pačiće da plivaju. Izleganje tilinih jaja je iza mene mnogo posla. Zašto to misliš, plava ptico? Pravim novu odeću koju ću nositi na proslavi izleganja pačića. Holly će mi pomoći da je sašijem. Moram da bežim, imam mnogo posla. Sva ova priča oko posla me čini gladnim. Čupo! Idemo, hajde da odnesemo ove keksiće od semenki Tili pre nego što ih sve pojedeš. Vidimo se, hrastivo je. Zdravo, Tila. Došli smo da vidimo da li ti treba nešto. I da ti damo ovo. O, keksići od semenki, moji omiljeni. Imam sve što mi treba, hvala ti, Rozi. Veoma mekano gnezdo, ukusne grickalice za mene, ukusna pačija trava za pačiće kad se izlegu. Pačija trava! Šta nije u redu, Tila? Pačija trava! Zaboravila sam pačiju travu. Toliko sam brinula da spremim gnezdo da sam zaboravila. Mi možemo da ti nabavimo malo... Kako to uopšte izgleda? O tome se radi, Čupo. Samo patke znaju kako da nađu pačiju travu. Šta ću da radim? Ne mogu da ostavim jaja da se ohlade, a moji pačići moraju da imaju svoju pačiju travu. Mi možemo da ti pričuvamo jaja dok ideš da nađeš pačiju travu. Hoćete? Ne znam. Obećavate da ćete stvarno dobro da brinete o njima. Hoćemo. Samo treba da nađemo nešto toplo da ih pokrijemo. Zar ne, Čupo? Nešto mekano i pufnasto i udobno. Baš tako, Čupo. Ti ćeš biti savršen. Ja? Jel misliš da on to može, Rozi? Ležanje na jajima nije lako. Naravno da može. Zar ne, Čupo? Pažljivo. Ne tako. Malo u levo. Ne, desno. Ne levo. I polako sad. To je to. Svaka čast, Čupo. Vratit ću se čim bude mogla. Hej, ovdje je stvarno udobno. Ovo mi se sviđa. Šta kažeš na nov šešir? To je savršeno, Holly. Zašto želiš da se sva doteraš, plava ptico? To je samo izleganje pačića. Ti bi možda bio srećan da posjetiš pačići u svojoj otrcanoj staroj odeći. Ali meni treba nešto ovako. Rozi, nešto se čudno događa. Jesi li dobro, Čupo? Gnezdo vegolica. Ne odskakuj, Čupo. Povredit ćeš jaja. To nisam ja, Rozi. Vidi! Oni se izležu. Mislio sam da Tila treba da bude ovdje kad se izlegu. Idem da je nađem. Ti pazi na pačiće dok se ne vratimo. U redu. Ja nisam vaša mama. Ostanite tu i doneću vam malo keksića od semenki. Oni me imitiraju. Šta kažete na ovo? Wow, sviđa im se. Bojim se da nisam video Tilu, ali ću ti pomoći da je nađeš. Hoćeš li, veliki medo? Ostavila sam jadnog Čupu samog sa pačićima. Vrati se i pomozi Čupi. Ja ću naći Tilu. Hvala, veliki medo. Čupo, vratila sam se. Čupo? Kuda su otišli? Jel to plava ptica? Jaoj! Izvini, Hrastivle, pomalo sam nespretna. Šta to nosiš, plava ptico? To je moj novi šešir. Holly mi je napravila da proslavimo Tiline nove bačiće. Kako ti se čini? Mislim da treba da odabereš nešto što će ti omogućiti da vidiš kuda letiš. Možda si u pravu. Narandžasta i onako nije moja boja. Čupo, šta radiš ovdje? Mislio sam da bi pačićima bilo udobnije ovdje kod kuće. Ali ovo je tvoja kuća, Čupo, ne njihova. Ma u redu je, sviđa im se ovdje, Rozi, vidi. Oni misle da si im ti mama. I već sam ih naučio o mnogim važnim stvarima. Pogledaj. Brinem se o njima stvarno dobro. Ali oni moraju da nauče kako da budu patke. Od svoje prave majke. Da, ali... Šta je sa plivanjem? Hrastivoje je rekao da Tila mora da ih nauči da plivaju. Ja ću ih naučiti. To će biti divno iznenađenje za Tilu kad se vrati. Nisam sigurna da je to dobra ideja, Čupo. Čupo? Sigurna sam da ćemo ti naći pravu odeću, plava ptico. Šta misliš da treba da nosi, Hrastivoje? Mislim da je lepa takva kakva jeste. Ovo je savršeno. Zašta, plava ptico? Za novi rep, naravno. Vile, Poli, učim Tiline pačiće da plivaju. Hoćete da gledate? Da, da. Hej, šta je sa mojim novim repom? Ovi komadići su stvarno nežni. Svidat će im se. Tila, hvala nebesima što sam te našao. Tvoja jaja, ona su se izlegla. Stvarno? Gde su moje divne bebice? Ne brini, Rozi i Čupa ih čuvaju dok se ti ne vratiš. Unutra, idemo! Onda samo uradite ovako veselo kao zeke. Zašto me ne oponašaju? Pačići nemaju ruke, Čupo. Oni ne plivaju kao ti. Moji novi pačići! Hvala vam što ste ih čuvali. Hajdemo, voljeni. Idemo kući na potok. Hajde! Zašto ne idu? Misle da su zečevi. Kao Čupa. Možda će poći za tobom, Tila, ako se Čupa sakrije. Pođite sa mamom, voljeni. Oni ne znaju ko sam ja. Ne mogu da upravljam. Toliko o mom izgledu za izleganje jaja. Ja nisam vaša mama. To je tvoj novi rep, plava ptico. Izgleda kao čupine uši. Naravno. Tila, imam plan. Oni plivaju. Ups. Voljeni moji. Nadam se da ti pačići neće nedostajati previše, Čupo. Tila je patka. Ona zna dosta posebnih pačićih stvari. Ali ima jedna stvar koju ja mogu, a ona ne može. Čupina pesmica! Omiljene stvari. Brzina do maksimuma. vozim brže od tebe, Bane. Brže, napred, hajde! Wow! Napred, Ružo! Leti! Plavka! U žurbi sam! To! Pobeda! Tako je, ja sam šampion! Zekane, ko je pobedio? Nisam siguran. Trebalo je da ti gledaš. I jesam, ali ne baš do kraja. Nije ni bitno, jer sam ja pobednik. Ja sam. Ružo, zar nećemo da pravimo kolače? Nadam se da si bolje u kuvanju nego u trkanju. Ili će neko da pokvari stomak. Ali ja sam pobedila. Mrvica od čokolade. Ružo? Ne mogu da verujem da nisi video da sam pobedila. Oprosti, Ružo. Plavka me je omela. Ružo! Da? Dugmence! Kud je nestalo? O, ne znam. Dobra vest je da nije upalo u testo. Izgubila sam ga tokom trke. Treba da ga nađem. Požuri, Medonjo. Vreme je za ustajanje, Medonjo. Stvarno je kasno. Zašto me budilnik nije probudio? Gde je? Ja sam izgubila svog Medu. A to se meni nikada nije dogodilo. Taj budilnik imam od malena. Stano, šta li je ovo? I ja sam to našla. Da ih otvorimo? Ne znam. Meda bi znao. Želim da ga nađem. Evo, Zekane, trka je ovde počela. Da potražimo dugmence. Samo malo, Ružo. Ponavljam pobedničku trku. Paketić! Da nije nekome rođendan. Pusti to sada, Zekane. Što pre nađem dugmence, pre ću da pobedim Baneta. Ponovo. Hajdemo do Medonjine kuće. I jutro sam tu da prolazila. Zdravo, Ružo. Zdravo, Zekane. I vi ste dobili paketiće. Evo. U redu, ali ja sam izgubila dugmence. A ja svoj budilnik. A ja svog Medu. Ko bi mogao da sve to uzme, Zekane? Ovo zahteva ozbiljnu istragu. Medonjo, tebi je nestao budilnik. Kada se to dogodilo? Ne znam, nemam budilnik. Trebalo je da ponesemo kolače. Istraživanje je naporan posao. Pazite! Dosta! Dosta! Ovo je ozbiljna istraga! Prepusti to meni. Kolačići! Kolačiće! Kolačiće! Dobra ideja, Ružo. Nego, gde ste vi bili jutros, žirići? Razumem. Samo ste skakutali? Mi samo skakućemo! Mislim da nam je potrebna pomoć nekog starijeg i mudrijeg. Zavisam! Zapravo, mislim na Lolu. Hajdemo. Ruža i Zekan. Kakvo divno iznenađenje. Zdravo, Lolo. Kako si znala da smo mi? Znam mnoge stvari. I čujem kako Zekanu krči stomačić. Oprosti. Ružo, priđi, dete. Šta te muči? Neko uzima naše omiljene stvari. I ne možemo da otkrijemo ko je to. Da li pustinja ide u potragu za kišom? Ili kiša nađe svoju pustinju? Ništa ne razumem. Poenta je u tome da umesto da mi tražimo krivca, namamimo krivca da nađe nas. Hvala, Lolo. Postavit ćemo zamku. Bane! Spremna za još jedan poraz, Ružo? Ne, nisam još spremna da te pobedim, Bane. Molim te, pozajmi mi loptu. Pa, u redu. Ali čuvaj je. Ta mi je omiljena. Čuvat ću je. Obećavam. Idem do Ostoje. Evo mamca. Ostaje nam da čekamo. Onaj koji uzima naše stvari pokušat će da uzme i Banetovu loptu. Namamit ćemo ga i tako ga uhvatiti. Zdravo! Pomislili smo da ste gladni. I doneli smo vam kolače. Hvala. I od koga se krijemo? Uhvatit ćemo onoga ko nam je uzeo stvari. Banetova lopta je naš mamac. Koja je lopta? Nestala je. Banetova omiljena lopta. Ružo, rekla si da ćeš da je čuvaš. Znam. Hajde da mu kažemo. Znam da će da razume. Nestala! To je moja omiljena lopta. Jao, tako mi je neprijatno od jutros. Oprosti, Bane. Pokušali smo da nađemo svoje stvari. Možda treba da otvorimo paketiće. Možda nađemo neke poruke. Ili perje. Dakle, ako otkrijemo čija su pera, naći ćemo ko je uzeo naše stvari. O, šta se to čuje? Ohoho, to je zvuk mog budilnika. I dolazi iz... sad je bolje. Moje dugmence. Plavka. Našla sam ga u parku. Moj meda. Moja lopta! Plavka, zbog čega si uzela sve ove tuđe stvari? Svako ima nešto posebno. I ja sam poželjela jednu posebnu stvar. Htela sam da se menjamo. Ali ne uzimaju se stvari bez pitanja, Plavka. Znam, a jedine stvari koje su za mene posebne jesu moja pera. I iščupala sam sva pera i rezervna. Tako mi nedostaju. Svakome nedostaju omiljene stvari. To ih čini posebnim. Igraj se s medom kad god poželiš, Plavka. Pozajmit ću ti svoj budilnik. Ja svoju loptu. Ali sljedeći put me zamoli. Tako mi je žao što sam vas povredila. Želim svima da vam se odužim. Možeš. Trkamo se, Bane. Šampion je spreman za vožnju. Stižem. Dakle, bilo je baš gusto. Ali pobednik je... Ruža! Jupi! Hvala na trci, Bane. Bilo je tako uzbudljivo. U redu. Zaslužila si. Haha, perje! Da, moje je. Zekane, koja je tvoja posebna stvar? Zavisi. Moj dinosaur, moj jojo... ponekad plišani papagaj. Ili rolšuje. Sigurno ti je jedna stvar naročito posebna. Pa... da. Šta je to? Pa... pre bi to bile dve stvari. Zekane, odluči se. Kolačić? Medicinska sestra Stana. Kakav divan dan, Zekane. O-o! Zekane, šta nije u redu? Sestra Stana dolazi kod nas. Ne dozvolio je da me umota u zavoje, ili da me oblepi flasterima ponovo, ili da vičem ponovo. Siroti Zekan. Ne brini, Bane, evo me, reci mi, gde te boli? Ne brini, Stano, dobro sam. Stana voli da bude medicinska sestra, zar ne, Zekane? O ne, ide ka nama! Nema igranja dok ne ozdraviš, Zekane. I bez skakanja, molim te. U redu, sestra Stano. Postaješ sve bolja u igranju medicinske sestre, Stano. Hvala, Rušo. Voljela bih da nije kobajagi. Želim da imam pravog pacijenta, da se brinemo o nekome. O, hajde, suncokretiću. Ne budi tužan. Ups, oprosti. Spasao si ga, Medonjo. Zar ne treba da voziš malo sporije, Bane? Povredit ćeš se. Ma nema šanse. Postavit ću najnoviji rekord. Vozit ću od Ostojnog brda do Ružine kuće. Hoćeš li da vidiš kako sam brz? Ne, hvala. Imam neka važnija posla. Zabrinut sam za suncokret. Nikako da malo živne. Valjda nije bolestan. Pokaži ga Ruži. Ona uvek ima rešenje. Hajdemo. Vežbaću usput. Drži se, Zekane, stižem. Dobro je, dobro sam. Umalo da budeš prvi pacijent, sestre Stane. Naći će se već neko. Ali, Ružo, da bi Stana imala pravog pacijenta, neko treba da se povredi ili razboli. Da, ali to je poslednje što bi Stana želela. Evo ga, Ostoja, sad je bolje. Ali Stano, baš ništa ne fali mom nosu. Možda mu zafali. Nosevi su nezgodni. Au, au, i u, Moje gnezdo uništeno je. Da li si se povredila, Plavka? Nisam, ali pogledajte moje gnezdo. Gnezdo je dobro, ali ako si povređena, ja ću da se brinem o tebi. Nikada neću biti prava sestra, jer nemam o kome da se brinem. Juhu, Ružo, Zekane. Nisu kod kuće. Idu do Ostojnog brda. Sjajno! Gledat će me kako obaram rekord. Pažljivo, Medonjo. Zekane, vidiš li isto što i ja? Izvucite me! Napolje! U redu je, Plavka. Pomoći ću ti. Jesi li dobro, Stano? Znam da je dobro što niko nije bolestan, ali želim da se brinem o nekome dok ne ozdravi. Kao prava medicinska sestra. Ali ako se bilo ko povrijedi ili razboli, znamo da je sestra Stana tu sa zavojima i lekovima. Da, valjda je tako. Dobro smo! Da, ni ogrebotine. To, uspeo sam. Možda još treba da vežbaš pre no što oboriš taj rekord u brzini, ba ne? Nema potrebe. Merite vreme, drugari. Zdravo, Medonjo. Zdravo, Ružo. Treba mi pomoć. Moj suncokret je svenuo i tužan. Možeš li da ga razveseliš? Da li si ga zalivao, Medonjo? O, da. Dosta vode. Dobro. Da li je bio na suncu? O, da. Dosta sunca. Jehej! Možda mu je potreban oslonac? To je baš veliki cvet. Tako je. Zekane, opet si u pravu. Zaista? Da. Ovom cvetu treba pomoć. Prave medicinske sestre. Šta? Sestre? Da, da. Ja ću da mu pomognem. O, hvala, sestra Stano. Zahvaljujući sestri Stani, moje gnezdo je opet čitavo. Pa, sestra Stana ima o čemu da se brine. Nije samo ljudima potrebna briga. Hej, drugari, odbrojavajte mi. Štoperica je spremna, Medonjo. Jesi li siguran, Bane? Napred, Bane! Budi oprezan. Hoćeš li? 3, 2, 1, krećem! I potpuno ubrzanje! O, ne! Bane! Bane, jesi li dobro? Povredio si nogu, Bane. Ili stomačić. Ali moj rekord. Ne brini sada o tome. Da li te nešto boli? Da. Malo mesta, molim vas. Pomerite se. Hoće li proći? Naravno da hoće, ali potreban ti je odmor. Hvala, sestro Stano. Bane, Bane, šta ti to pada na pamet? Prvo ću da oborim rekord, a onda ću da se odmaram. Nema vožnje na rolerima dok se tvoj palac ne oporavi. Izgleda da ću morati da se brinem o tebi sve vreme. Izgleda da sestra Stana konačno ima pravog pacijenta. Dobro je što je Stana tu da pomogne, zar ne, Ružo? Da. Mislim da je tako, Zekane. Pa, ko zna kada će ti zatrebati zavoj ili gips? Je li tako, Ružo? Tako je, Zekane. Nikad se ne zna. Hoćeš li da mi pomogneš da konačno skinem ove zavoje, Zekane? Baš sam hteo da pitam Baneta da mi pozajmi rolere. Barem dok mu se palac ne oporavi. Zekane. Vraćaj se da skinem ove zavoje. U redu, Ružo. Idemo! Oluja u šolji čaja. 16, 17, 18, 19, 20. Da, gledajte majstora na delu. Da li je sve u redu, hrastivo je? Imam zujanje u lišću. Sprema se oluja. Oluja? Sa puno gromova i munja. Naravno. Da! Volela bih da mogu da te zaštitim od oluje. Biću ja dobro. Oluje osvežavaju vazduh i daju mi vode da pijem. Da, ali oblaci zvuče veoma ljuto kada grmi. Bum, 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 bam! Oni nisu ljuti. Grmljavina je samo velika buka koja nastaje kada munja zagreje vazduh. Ne smeš da budeš blizu drveća tokom grmljavine, Holly. Bezbednije je unutra. Tako je. Mnogo je bolje gledati oluju iz kuće, gdje je udobno i suvo. Holly, nismo završili sa igranjem. Nema vremena za igru danas, Rozi. Odah, imam mnogo posla. Da niste nešto zaboravili? Hvala za grickalice. Ništa nije bolje od malo voća, malo lešnika i još voća. Ne to, pogledajte ovo. Nije baš pristojno ostaviti ovoliki nered. Izvini. Izvinjavam se, ja imam sjajno ponašanje. Ja sam najpristojnija ptica u okolini. Šta? Niko nije pristojniji od mene. Propustila si ovo. Hvala ti mnogo što si mi rekla, Tila. Izvini što sam odjurila, Rozi. Samo imala sam mnogo stvari da uradim. Tako znači. Holly, zašto si napravila svu ovu hranu? Ne mogu da zaštitim hrastivoja, ali mogu da se brinem o svima ostalima kad naiđe oluja. Pozivam vas sve na veliku čajanku. Dobra ideja! Tako da svima bude udobno i lepo dok gledamo oluju. Mislim da počinje kiša. Vreme je da okupim sve. Dođi kod nas, Čupo. Ne brini zbog oluje. Ne brine, bit će sve u redu. Tako je. Bićemo dobro ako se svi držimo zajedno. Ja volim oluje. Pogotovo gromove kad odjekuju. Bum! Da, ali najbolji deo je kada se čuje bam! Naći ćemo se tamo. Imam sendviče, Čupo, i tortu. Tortu? Pa šta onda čekamo? Ti znaš koliko se ja pristojno ponašam, hrastivoje? Nikad ne kreštim pre svitanja, kao neki koje znam. A ja ne mlataram svojim opuštenim repom udarajući sve oko sebe. Molim te, hrastivoje, samo odluči. Ko je pristojniji? Ja? Ili ja? Ja ću te zaštititi od oluje. Hajdemo svi, nema razloga da se plašite. Zašto bismo se plašili? To je samo obična oluja. Možete se skloniti u moju kuću. Inače, tamo je čajanka. Čajanka? Tako divno. Ptica treba da ima veoma lepo ponašanje na čajanki. Svakako da treba. A moje ponašanje je najbolje u bašti. To ćemo još videti. Bila bih počastvovana da prisustvujem. Dobro, vidimo se tamo. Budi hrabar, hrastivoje. Sklonište, ali ja imam svoju kuću. Pođi sa nama, možda ćeš se uplašiti. Ali, Holly, ja se ne plašim. Soki sendvič, veliki medo. Onda u redu. Duplo veći sendviči sa medom. Da li ćete biti dobro, Sefi? Ja sam doživjela mnoge oluje, Holly. Upravo sam osjetio kap kiše. Holly, ono čega se najviše plašimo, moramo sami da pobedimo. Da li svi imaju bilo dovoljno soka? Da, hvala ti, Holly. Da, zaista hvala veliko. Budi pažljiva, Tila. Ne bi bila pristojna da ostaviš mrvice. Da, sad sam video neke čudne munje. Jedan slon, dva slona, tri slona, četiri slona, pet slonova, šest slonova, sedam slonova, osam slonova, devet slonova, deset... Brojim sekunde između munje i groma. Ako sljedeći put izbrojim manje, to znači da se oluja približava. Odlično! Jedan slon, dva slona, tri slona, četiri slona, pet slonova, šest... Meni je zaista veoma žao što si napravila toliko veliki nered, plava ptico. Holly! Holly! Propustit ćeš oluju! Da li si ti ta koja se plaši oluje? Da. O, Holly, unutra si sigurna. Nema čega da se plašiš. Ali buka je strašna, Rozi. Voljela bih da prestane. Hoće za minut. Možda će biti manje strašno ako dođeš i gledaš. 14 slonova, 15 slonova, 16 slonova, 17, 18, 19. Prošli put sam izbrojao samo 10 slonova. Šta to znači? Oluja se udaljava. Mislim da se pozdravlja. Hvala ti mnogo što si dozvolila da uzmem poslednji sendvič. Mnogo mi je žao, ali ja sam ga prva videla. Dame, obratite pažnju na ponašanje. Pogledaj. Sunce ponovo izlazi. Hrastivo je. Moram da vidim kako je. Da li ti je bilo mnogo strašno ovde samom u oluji? Ni malo. Ja volim oluje. Samo kada bi nailazile češće. Vetar u mom lišću. Hladna kiša se sliva niz moju koru. Siroti, hrastivo je. Volela bih da mogu da te raspoložim. Pa, možda možeš da uradiš samo to. Pođi sa mnom, Holly. Da li smo spremni? Munja? Munja, spremna. I kiša? Da, imamo i kišu. Dobro. Glasna grmljavina i najglasnija grmljavina. Počinjemo sa glasnom grmljavinom. Odlično. Još glasnija grmljavina. Obe se divno ponašate. A sada molim vas da napravimo najglasniju grmljavinu za hrastivoja. Prvo ti, Tila. Ne, posle tebe, plava ptico. Neka oluja za hrastivoja počne. Ovo ja zovem olujom. Hvala, drugaru. Rozi, šta je bilo, Holly? Ništa. Ne plašim se više oluja. Hvala ti, hrastivoja. Više krvava. Ups. Da li imaš malu, ali glasnu grmljavinu u stomaku, Čupo? O da, gladan sam. Možeš li da mi napraviš užinu, Rozi, molim te? Naravno. Treba mi poslužavnik. Ja bih marmeladu od malina, molim te. Ne, od jagoda. Ne, pekmez. Jesam li ti iznenadila, Čupo? Ostoja je žedan. Obožavam žurke. Ja, Ružo, obožavam da prespavam kod tebe i Zekana. Da, a ja obožavam gađanje jastucima. Vreme za mleko. Izvolite. Uhu, gađanje jastucima je naporno. O ne, o biljke. Zaboravila sam da su i one žedne. Hajde, da ih zalijemo. Spremi se, Zekane. Pogledajte, zmija. Ja se ne plašim zmija. Ni ja. Hajde, Zekane. Neposlušna zmija. Laku noć. Laku noć, Ružo. Ti hrčeš, Zekane. To nisam ja. Ali, ako to nije bio Zekan... Ko bi to mogao da bude? Veoma čudan zvuk. Pitam se odakle dolazi. Zvuk? Nisam primetila. Možda Ruža zna odakle zvuk dolazi. Ko je to? Neko je na vratima. Hajde, Ružo, da vidimo ko je došao. Ko je? Mi smo! Zdravo, Plavka i Medonjo. I vi ste čuli one zvuke? Ohoho, baš čudno. Jel da? Ja nisam ništa čula. Opet taj zvuk. Pitam se odakle dolazi. Ne znam, ali saznaćemo. Možda je čudovište. Sa 3 glave. I 16 nogu. Purpurne i žute kose. La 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 la. Ne brini, Plavka. Drugari se šale. Nemoj da se plašiš. Plašim? O ne. Ako je čudovište, omađijaću ga. A želim, ja samo želim da znam da ste dobro. Dobro sam. Nikada bolje. Smiri se, Medonjo. U redu je. Sve je. Zvuk dolazi od nekud s polja. Siguran sam. Mislim da sam već čula takav zvuk. Možda za vreme oluje. Ali nema oluje. O, nebo je bez oblaka. Nema kiše. Obožavam oluje. I to one najbučnije. Ja ne volim, ja se bojim oluje. O, ne, ne. Ja se ne plašim oluje. Ja se ničega ne plašim. Kuda je otišla Plavka? Tu si, Plavka. Šta to radiš? Ja sam samo zadremala. Nije vreme za spavanje. Idemo da otkrijemo odakle dolazi zvuk. Možda je oluja pod zemljom. Nema podzemnih oluja, Medonjo. Ali zemlja se pomera. Hajde da istražimo. Mislim da ne treba. Tako je mračno. Više nije. Hajde da se trkamo do igrališta. Drugari, čekajte me! Nije vreme za igru. O, slušajte, ona trampolina pravi čudne zvuke. Možda smo to čuli. Ne, to nisu isti zvuci i slabi su. Čuju se ponovo. O, plavka. Ups, tako sam nespretna, okliznula sam se. Kakav je to zvuk? To je sigurno strašno, ogromno čudovište. Siguran sam u to. Hajde da pratimo taj zvuk, pa da tako otkrijemo odakle zaista dolazi. Idemo ovuda. Ne budi smešna, plavka. Dolazi odande. Ne, ne idite tim putem. Pitaćemo Ostoju. On sigurno nešto zna. O, čekajte mene. Žirevi prave buku. Ali žirići nisu toliko glasni. Niti oni tresu tle. Ali kako Ostoja uspeva da zaspi? Šta? Ko? Gde? Zdravo. Otkud vi na brdašce tu? I to usred noći. Glasna buka nas je probudila i ne znamo odakle dolazi. Mislili smo da je oluja. Ili čudovište. Zar nisi čuo? Ne, opišite mi buku. Čuje se nekako ovako. Bau, babo, babu, babo. Ne, ovako je. I ovako. Hej, Stano! Nije Stana, već Ostoja. Izvinjavam se, tako mi je žao. Dosta, prekini s tim groznim zvucima. Oprosti, plavka, ali ne znam kako. Zvuči baš kao moj stomak kada sam gladan. Tako je. Mora da se Ostojino korenje buni. Da nisi gladan ili žedan? Pa, nije padala kiša par dana, pa je moje korenje sigurno žedno. Hajde, drugari, idemo po vodu za Ostoju i za njegovo žedno korenje. Ups, izvini, plavka. Dosta, Medonjo, ja sam na redu. Hvala, drugari, osjećam se sjajno i više neće da vas bude neobični zvuci tokom noći. Kad smo kod spavanja, čini mi se da je već veoma kasno. Da, vreme je za spavanje. Laku noć, Ostoja. Laku noć, drugari. Ružo? Da. Drago mi je da ja nemam žedno korenje. Moj stomak je tako glasan. Ali da imam korenje, pojela bi sendvič sa šunkicom. Laku noć, Zekane. O, ne. Igračke su zajedničke. Znaš li gde su moje četkice, Zekane? Pa, da vidim da nisu ovde. Tu imaš mnogo stvari, Zekane. To nisu stvari. To su moje dragocenosti. O, otkud ovo ovde? Hvala. Zar ti je sve to potrebno? Mislim da nemaš više mesta. O, moja pištaljka! O, moje ljuljaško. Imam previše dragocenosti, zar ne? Pa, šta da radim s njima? Znam! Odvojit ćemo stvari koje više ne koristiš i poklonit ćemo ih. Misliš da ih poklonim? Da, pokloni ih. Možda bismo mogli da pokušamo? Drugari, džak pun poklona. Birajte za sebe. O, zmaj! Hvala, Zekane. Otkud ovi pokloni? Zekan poklanja stvari koje mu više ne trebaju. Kako si velikodušan, Zekane. Zaista je sjajna ideja da podelim poklone, Ružo. Hej, Lolo! Evo, ovo je za tebe. O, Zekane, tako si velikodušan. Da vidimo ko bi još želeo poklone, Ružo. Divno, zar ne? Ti zaista predivno sviraš. Dosta, za malo da je ispustim. Tebi taj kazoo mnogo znači, zar ne, Plavka? O, obožavam ovaj kazoo. Treba da znaš da sviraš, slušaj. Evo, izvoli, ovo je poklon za tebe. Hvala ti, Zekane. Nego, šta se kaže, medvediću? Moje. Mislio je hvala. Kakvo divno iznenađenje! Zekan ima suviše stvari kod kuće. I zbog toga poklanjam svoje igračke. O, obožavam poklone! Šta imaš za mene? Sigurna sam da nemaš ništa bolje od ovog. Naravno da imam. Slušaj. Poklonit ćeš frulicu. Divno. Daj je meni. Ne frulicu, Zekane. Poklanja samo igračke koje mu ne trebaju. Molim te. Izvoli, Plavka. Mislim da to nije dobra ideja, Zekane. O, hvala ti, Zekane. Sigurna sam da je frulica bolja od mog kazua. Jesi li dobro, Zekane? Pa, to su samo stvari. Pogledaj kako je Plavka srećna. A sad idemo nazad svojoj praznoj kući. O, zmaj! Da, zar nije sjajan? Zekan mi ga je poklonio. Može li medvedić da se igra? Naravno. A ja ću da provozam avion. Ovo je sjajno. Koliko prostora. Ne nedostaju mi moje igračke. Da li se Plavki dopada moja frulica, Ružo? Zaista ti nedostaje, zar ne? Kao da sam izgubio deo sebe. Misliš li da će dobro da je čuva? Hajde da je pitamo. Ko zna, možda je više ne želi. Misliš, možda će da mi je vrati? Da li ste videli Plavku negde ovde? Ne, žao mi je. Hej, Zekane, ovaj zmaj je sjajan, hvala ti. Nema na čemu. Ali Vama sam dao avion. Zmaj je bio za Bareta. Hej, pogledaj ovo. Nije trebalo da poklanjam stvari. Moja frulica. Plavka. Plavka. Zekane, mnogo ti hvala za ovu frulicu. Hoću da kažem, znam da sam ti je poklonio, ali to je jedna od mojih omiljenih stvari. Ja te potpuno razumem. Baš je sjajna. Poklonio sam ti frulicu, a sad više nemam na čemu da sviram. Siroti Zekan. Evo, izvoli. Kazu! Da, više mi ne treba zahvaljujući tebi. Imam ovu fantastičnu frulu. Kasnije ću da sviram ostoji. Hajde, poslušaj. Zekane, tu si. Šta je bilo? Pitao sam Plavku da mi vrati frulicu. I šta je rekla? Dala mi je ovaj kazu! Ne želim kazu! Hoću svoju frulicu! Ali Zekane, poklonio si je. Nije više tvoja. Sad pripada Plavki. Misliš, izgubio sam je. Zauvek. Zekane, žao mi je. Poklonio sam sve svoje dragocenosti. Lolo, ja sam kriva. Rekla sam Zekanu da pokloni stare stvari, ali nisam želela da to bude i najdragocenije njegova lepa frulica. Tako je. Svako ima dragocenosti. Čak i ja imam nekoliko. Sviđaju ti se moje drangulije? Baš su prelepe. Nisam znala da ih imaš toliko. To je tek nekoliko. Ostale su raštrkane po čitavom svetu. Raštrkane? Misliš ovde? Tako je. Moje drangulije su svuda. Svako može da ih uzme. Bilo ko! Tako je! Da li ja mogu da raštrkam stvari iz ove kutije? Mislim da imamo rešenje za Zekanov problem, Ružo. Voleo bih da mi vrati moju frulicu ostoja. I ja bih, Zekane. Barem imam ovo, ako ništa drugo. Je li to Plavkin kazu? Poklonila ti ga je. To je njena dragocenost. Baš sam iznenađen. Moj kazu! Dosta! Ne umeš da ga sviraš! Tako se ne svira dragoceni kazu. Ja ne umem da sviram. Ti ne umeš da sviraš frulu. Previše jako duvaš. Nije istina. Naravno da jeste. Hajde da se zamenite. Pokažete jedno drugom kako se svira. Zamenimo? Znači, ponovo ću da sviram svoju frulicu? Treba da sviraš nežno. Ovako. Zekane, dobio si frulu nazad. Plavka i ja smo se menjali. Šta je to? One igračke koje si poklonio. Nije u redu da ne možeš da se igraš s njima, pa smo ih stavili u ovu posebnu kutiju. Možeš da se igraš s nama kad poželiš. A nećeš imati rusvaj u kući. Opet ću da puštam zmaja. Ali ovo nije moje. Svi smo stavili svoje igračke da možemo da ih delimo. Ovo je kutija za naše igračke. Hvala ti, Ružo. Ova kutija s igračkama je sjajna ideja, Ružo. Baš mi je drago. Znam gde ćemo da je čuvamo. Gde to? U tvom krevetu. Zekane. Šalim se. Stavit ćemo je odmah pored igraonice. Svako može da uzme šta želi. Dobra ideja, Ružo. Dobra ideja.